Slobodno sam da kažem, gospodine Božiću, da vam mnoge škole u Srbiji mogu pozavideti, počev od samog položaja škole koja, gde se nalazi pored Keja u jako lepom ambijentu, pa preko svega onoga šta ste sve uradili posljednjih godina na opremanju kabineta i stvaranju što povoljnijih uslova za rad i profesora i učenika. Pa evo vas ukratko osvrnemo, mi smo malo čas obišli ono što ste dograđivali u školi i zaista vidim predivne kabinete sa jako dobrom, ali i skupom opremom gde učenici praktično vežbaju. Tako je, u tom smeru tehnička škola je dosta uradila. Tehnička škola ima vrlo zanimljive smerove. Mi imamo tri područja rada, znači područje rada elektrotehnike, područje rada mašinstva, područje rada saobraćaja. U okviru elektrotehnike mi imamo smerove elektrotehničar za informacijne tehnologije, onda elektrotehničar za elektroniku na vozilima i tehničar mehatronike. U okviru mašinstva imamo smer tehničar za kompjutersko upravljanje i u okviru saobraćaja tehničar drumskog saobraćaja i vozač motornih vozila. Znači, svi ti smerovi su prilagođeni zahtevima tržišta rada. Što je najbitnije, tehnička škola omogućava upis na sve fakultete u Srbiji, ali s druge strane pruža tu sigurnost jer naši đaci mogu da rade posle završene srednje škole. I svi naši smerovi su verifikovani, znači već dugi niz godina mi radimo sa njima, onda imamo vrlo obučen kadar. Vi to što ste videli, videli ste da je dosta uloženo u infrastrukturu, u opremanje kabineta. Međutim, mnogo toga je uloženo u edukaciju kadrova. To prvenstveno mislim na edukaciju koja se odnosi na tu stručnu edukaciju. Mi imamo, recimo, kadar od 15 elektroinženjera, od 13 mašinskih inženjera. Svaki od njih je specijalizovao određenu delatnost, svaki od njih ima spisak obuka koji prolazi, znači dodatno se edukuje. I u pitanju nije samo ta stručna edukacija, oni se edukuju kada je u pitanju odnos sa učenicima. Tu mislim na pedagogiju, na didaktiku. Jer ipak ti naši učenici, oni su sad u nekom periodu kada, da kažem, u pubertetu i ima tu puno energije koju treba usmeriti na pravi način, tako da naši nastavnici to uspevaju. Znači, zadatak nastavnika nije samo da pruži znanje, da prenese znanje, već da učenika podrži, da sa njim ima jedan korektan odnos i da kao krajnji cilj učenik zavoli taj svoj predmet i svoju buduću struku. Da ne bih sudio, ali na neki način mi se nismo najavljivali kada smo kabinete obilazili. A mogli smo da primetimo da je zaista radna atmosfera i da velika pažnja učenika postoji tu gde se radi gotovo u svim kabinetima u kojima smo bili. Vi ste obišli kabinete mehatronike i videli ste veoma skupu opremu. Znači, u pitanju su stotine hiljade evra. Znači, ona robotska ruka koju ste snimili, ona košta 20.000 evra. Videli ste one radne stanice. Radna stanica je u stvari simulacija mašine. Ta mašina se programira. Znači, vi imate programiranje ne samo u IT sektoru, kada je u pitanju tehničar za informacijne tehnologije. Vi imate programiranje kada je u pitanju mehatronika. Samo što je tada u pitanju programiranje mašina. Vidite, u tim savremenim fabrikama više proizvodnja nije takva da ljudi stoje u redu i svako ima tačno određeno zanimanje, tačno određenu funkciju. Već fabrika ima mašine koje su savremene, koje imaju industrijski računar, PLC, to je ono što su učenici programirali. Pored toga ima računar koji šalje podatke serveru. Tako da u svakom trenutku vi u fabrici imate podatke koje se slivaju sa svih mesta i menadžment u svakom trenutku može da prati stanje proizvodnje, kretanje radnika, kretanje mašina, i da ima jedan apsolutni uvid i pregled. Da li to znači da je pred vama višestruki zadatak da pored opremanja škole, otvaranja kabineta, pratite i razvoj privrede, jer vaši učenici upravo sarađuju, odnosno škola sa privredom, i tu se već govori o dualnom obrazovanju? Ja mogu
šta, mi trenutno nemamo ni jedan smer dualnog obrazovanja, ali intenzivno razmišljamo o tome u nekom daljem periodu. Ako bismo se mi odlučili, to bi sigurno bilo dodatno odeljenje. Mi bismo se odlučili za tehničara obnovljivih izvora. Ali tu treba dosta zakonske regulative. Vi ste snimili i našu solarnu elektranu. Znači, mi imamo solarne panele na zgradi, na krovu zgrade. Imamo konverter koji omogućava pretvaranje te solarne energije u gradski napon od 220 volt. Mi smo sposobni, recimo, kada postoje sunčani dani, da proizvedemo struju više nego što je potrebno za te učionice i da deo struje isporučimo mreži. Međutim, sad tu što se tiče te regulative, to još nije rešeno do kraja. To što bi škola isporučila, to se isporučuje po ceni koja je veća od cene struje, baš zbog toga da bi se stimulisalo taj način proizvodnje struje iz obnovljivih izvora. Kada to bude rešeno, mi smo spremni. Drugo, ne odnose se obnovljivi izvori samo na solarne panele, ima tu bio goriva, ima vetrogeneratora, a u tom smeru neće se raditi samo o tome. U pitanju je u pozadini energetski smer, tako da će učenici biti osposobljeni da postave, recimo, instalacije u zgradama, u kućama, imaće mašinske predmete, a ovo će da bude samo deo, da kažem, neka specijalizacija. I oni će takođe moći da nastave studije u nekom tom smeru. Bitno je da naši učenici mogu da upišu bilo koji fakultet. Znači, mi imamo učenike koji su završili dramaturgiju, ima ih na RTS-u, imamo sociologe, imamo veterinare. Naš učenik je osvojio ove godine. Ja sad pričam samo o takmičenjima za zadnjih mesec dana. Vi možete da snimite sto u kancelariji, on je prepun pehara. Naš učenik iz sociologije je treći u Srbiji, znači ispred mnogih jezičkih gimnazija. Što se tiče srpskog jezika, mi smo prošle godine uzeli drugo i treće mesto na književnoj olimpijadi, kao tehnička škola, što je vanredan uspeh. Imamo uspeha iz engleskog, imamo uspeha iz fizičkog, recimo. Naši učenici su šesti u basketu u Srbiji, kada u tim timovima igraju košarkaši iz Crvene zvezde i tako dalje. Znači, negujemo sport, negujemo preduzetništvo, recimo. Trudimo se da nije sve u nauci, da učenik bude spreman da ume da proda svoj proizvod i da to prezentuje na jedan lep način, a i da ga sagleda sa jednog ekonomskog dela. Znači, tu je otprilike, ja mogu preduzetništvo nešto da kažem, pošto je vrlo interesantno. Učenik proizvodi određeni proizvod. To može da bude, kad sam ja bio mentor, to je bila automatizacija sušare. Gde se reguliše temperatura vlaga, gde se otvaraju klapne ako se poveća vlaga, ako temperatura spadne, pale se grejači, ako se podigne, gase se. Pa onda, recimo, imali smo jedan rad, automatizacija parking mesta, gde se podiže ona rampa, gde se tačno vodi računa na parkingu koliko ima automobila, gde su senzori ispod. Međutim, to nije kraj priče. Druga strana priče je taj ekonomski deo, koji radi profesor ekonomije. Znači, profesor elektronike ili mašinstva je zadužen za taj uređaj. Profesor ekonomije pravi biznis plan, analizira se tržište. Koliko firmi postoje koji nešto slično rade, sa kojom cenom oni mogu da nastupe, na koji način oni mogu da prezentuju, da li im je potreban kredit, koliki je rok otplate, da li oni mogu da se uklope sa tim, koliko im je ljudi potrebno da to proizvedu, koliko materijala košta, koliko košta reklamiranje. Pravi se biznis plan i procena. I onda oni izlaze na sajam, a na sajmu dobiju pitanja od bankara i od ljudi koji se bave biznisom. I oni su u jednoj vrlo realnoj situaciji, gde im je potrebno znanje iz književnosti da bi oni lepo obrazložili... Spremate učenike za život, je li tako? Tako je, tako je. Onda jedna nova stvar koja je isto vrlo značajna u kom mi smeru idemo je internet marketing. Internet marketing je nauka za sebe. Vi imate, recimo, mogućnost da napravite svoj sajt, da nemate nikakav magaci, da imate dogovor sa određenim kineskim firmama, da, recimo, reklamirate, evo sad, uzimam primjer, ribolovačku opremu. I da onda se reklamirate na određenim forumima,
na određenim mestima, na Facebooku, gde su ljudi zainteresovani za vaš konkretan proizvod. Kada neko kupi vaš proizvod, on ga dobija direktno iz Kine, ne znajući odakle stiže. Vi dobijate procenat. Garancija ide od... Znači, moguće je organizovati proizvodnju internet, marketing je čudo i na taj način može da se zarađuje sa skroz trećeg mesta u svetu, da se uzima sa jednog, a da se prodaje na treći. Moram da vas pitam, video sam i mnogo prostorija koje nisu opremljene. Šta sa njima, kakvi su planovi? U pitanju su tenderi koji su u toku za opremljenje tih učionica. Sve te učionice bit će opremljene, svaka učionica dobit će internet, znači sa kablom vrlo brz internet i vi dobijem, znači sve učionice će biti kompletno opremljene. Što se tiče planova i programa, mi se trudimo da u okviru tih planova i programa unesemo materijale sa svetskih priznatih kurseva. Recimo, ako je predmet informacioni sistem i baze podataka, materijal koji ulazi u taj kurs je Oracle, kurs Oracle. Oracle je svetski priznata firma, vodeća, koja se bavi bazama podataka. Ja imam, recimo, sertifikat za Oracle instruktora. Imaju ga još neki profesor. Taj materijal je na engleskom i učenici uče sa engleskog jezika i pripremaju se da kasnije nastave da rade samostalno. Jer to je taj način, oni će morati da uče na engleskom jeziku i da nastave to svoje usavršavanje. Vidite, ovo programiranje koje se uči je vrlo široko. Oni će morati da se opredele za jedan deo programiranja i da nastave u tom smeru. Da li će da prave web sajtove, da li će da prave web sajt baze podataka, komunikaciju sa bazom podataka, desktop aplikacije, Android aplikacije. Znači, oni sad ovde stiču širinu, stiču jako solidno znanje, vremenom oni će da se specializiraju za određenu oblast, ali da kažem, njih posao čeka. Oni ne mora da jure posao, njih posao čeka. Što se tiče informacijnih tehnologija, svi naši djaci idu na studije tehnike, uglavnom. Mada kažem vam, ponovo ima učenika koji odu na skroz neku drugu stranu, ali znanje informatičko sigurno njima neće biti od štete. Naravno, ovo su najvažnije stvari, zapravo vaši planovi, programi, a ono što sam hteo da vas... Samo još dve, tri stvari. Što se tiče, recimo, mreža, mi radimo po kursu Cisco Akademije. Cisco je vodeći stručnik kada su u pitanju proizvodjačka oprema za mreže, imaju taj svoj deo, edukativni deo. Kada su u pitanju baze podataka, koristimo kurseve LPIC 1 i LPIC 2, koji na svetskom nivou daju sertifikat za administratora mreže. Znači, to su kursevi koji, kada ih neko ima u CV-u, se boduju kao završeni fakulteti. Na kraju krajeva, nikoga ne zanima diploma krajnja, već znanje. Ali mi idemo na to da naši učenici prođu fakultet. Naši mehatroničari se zapošljavaju, da kažem, pola dana se zaposlu uglavnom u Tigru, pola ide dalje na studijama. Ovi koji su zapošljeni, oni imaju dodatne kurseve koje prolaze za određene mašine i napreduju, tako da i oni sa platama su vrlo, vrlo visoko. Zbog toga je upravo i interesovanje za vašu školu jako veliko, a to će sigurno pokazati dan otvorenih vrata. Na prošle godine, mi smo imali, kada uzimo sve osmake iz celog regiona, mi smo imali 66% prvih želja prema našoj školi, što je ogroman postotak ako uporedimo broj škola i broj đaka. Opet da se vratimo na ove malo običnije stvari. Također sam mogao da primetim da u ovom delu koji ste dograđivali sve je prilagođeno i učenicima sa invaliditetom. Tu su i liftovi, tu su i rampe koje se koriste. Mi smo se trudili još za vreme nacrta projektovanja škole da svaka tačka u školi bude dostupna svakom detetu. I sada, možda u nekoj godini ne bude takvih učenika. U nekoj godini bude 2-3. I sad, ako sad sa tačke isplativosti, mi to uopšte nismo dovodili u pitanju. Jer, ako smo neka zajednica, onda
o tome nema govora, onda to treba da postoji. Mi imamo lift koji će da koriste samo učenici sa invaliditetom. Prilagodit ćemo čak i toalete, tako da toalet bude dostupan njima. To znači da imaju, da bude malo širi i da imaju rukohvate, tako da budu u mogućnosti da sami odlaze u toalet. A ne da bude roditelj zadužen, da ne može da ide u stepenice ili da to dete zavisi od volje drugih učenika kad treba da siđe ili da se popne ili da prilagođavamo kabinete njima. Evo samo za kraj naše priče, s obzirom da se o vašoj školi zaista jako dugo može govoriti, ima jako zanimljivih stvari, primetio sam da se radi i u dvorištu, asfaltira se jedan deo. Kakva je tu situacija, planovi? Plan je da to bude gotovo za subotu, da to bude završeno asfaltiranje, da to budu obeležena parking mesta. Možda ćemo to da koristimo kao poligon za obuku, za polaganje vozačkih ispita. Znači, samo da dodam da vozač motornih vozila kod nas dobija dozvolu za B i C, da je spreman za, jednostavno, za život, za zapošljavanje. Može da položi, da dobije licencu i da bude instruktor. Takođe, tehničar drumskog saobraćaja dobija besplatnu obuku od nas što se tiče kategorije B. I samo bih hteo da dodam da naša škola obučava i treća lica, odnosno građanstvo, za polaganje kategorije B i C, da smo najjeftiniji u gradu i da je plaćanje u 10 rata. A tu obuku vrše instruktori koji su prvi u Srbiji, znači dobili su timsko prvo mesto pre 10 dana na takmičenju. I to nisu samo instruktori koji su završili školu i dobili sertifikat da mogu da budu instruktori, nego su ponovo prošli i pedagogiju i psihologiju, tako da sa tim koji sedi pored će imati sigurno bolju komunikaciju i podršku i bit će im sa te strane lakše. A i radit će sa najboljima, oni su najbolji u Srbiji.